se očekivalo da će, ne znam koga izvesti Beli, kao pojava, na kraju kad pogledate ovaj rezultat, čini mi se da je Šešelj najviše oštećen Belim, ja ne mogu da objasnim gde su nestali ti Šešeljevi glasovi. Sigurno nisu ostali kod kuće, jer je izlaz sličan. S druge strane, Janković... Znam ja da su ostali. Šešeljevi su prešli na Vučića delimično, a Beli je pokupio ove reste. Svakako da je... Ko je pokupio? Pa one bele, neodlučne, neke žute, vamo, tamo, nije ni jednog Vučića u Beli pokupio. Ali tu nešto će u budućnosti nedostajati, a to je politika. Moje mišljenje da je Janković ovaj rezultat napravio na anti-Vučićevskim glasovima, ali nisam primetio jasnoću i konkretnost nekakve politike koju bi kandidat za predsjednika